A u Srbiji se danas obeležava Dan primirja u Prvom svetskom ratu. Ovaj važan datum uspostavljen je u našoj zemlji kao državni praznik pre 10 godina. Da li smo za deceniju za nama naučili više o važnim događajima od 11. novembra 1918. godine? Jesu li državni praznici jedan od načina da saznamo više o istoriji za važnih datuma ili ih tretiramo samo kao neradne dane? Kako preneti istorijska saznanja na zanimljiv način? Da li đaci vole nauku o prošlosti? O tome razgovaram sa osnivačicom sajta Istorijski zabavnik Aleksandrom Bogdanović i s profesorkom istorije Natalijom Bukvić, ali pre nego što počnem razgovor sa njima, pripremili smo i anketu, pitali smo građane da li znaju zbog čega je danas neradni dan, pa da pogledamo i da čujemo njihove odgovore. Zašto je 11. novembar neradni dan? Dan primirja u Prvom svetskom ratu. 11. novembar je neradni dan zato što je to državni praznik. A koji? Pa to ne bih znao da vam kažem. Dan primirja u Prvom svetskom ratu. Ja ne znam, mojim s istorijom, stvarno ne znam da... Dan primirja u Prvom svetskom ratu. Nešto vezano za Drugi svetski rat. Ne znam. Vidjet ćemo na internet. Zato što je dan primirja u Prvom svetskom ratu. Primirja. Dan potpisivanja primirja u Prvom svetskom ratu. Mislim, znam toliko. E sad, dame, vi se smeškate, smeškale ste se sve vreme da ste slušale odgovore u ovoj anketi. Pa evo, Aleksandra, hoćete li vi prvo? Šta da kažem? Interesantno je zapravo što u anketi rekla bih da mlađi ne znaju, a negde moj utisak je da makar ljudi koji prate i koji su se okupili na Istorijskom zabavniku znaju. Mi smo od sinoć započeli jedan razgovor, da kažem, na temu da li je dan primirja ili je možda, kada je Srbija u pitanju, bolje reći dan pobede. To je zašto se slavi dan primirja. I eto, jedna istorijska zanimljivost, to je zapravo vezano za primirje koje je potpisano na zapadnom frontu. Kod nas Solunski front je probijen i Bugarska i kasnije Austrija i Ugarska su kapitulirale. Tako da u srpskom slučaju možda je ispravnije reći dan pobede, ali smo mi prosto prihvatili terminologiju saveznika, pa danas svi slavimo dan primirja. Natalija, da čujemo sad i vas i vaš komentar na anketu. Pa očekivano, ovi mlađi ne znaju. Zanimljivo je to, dan današnji je u znaku broja 11, jer je primirje potpisano 11. dana, 11. meseca i dogovoreno da u 11 časova tog dana budu prekinuta ratna dejstva. A ovo što je Aleksandra pomenula, verujem da mnogi od vaših gledalaca ne znaju da su se kod nas vodile borbe i da je kod nas dva dana kasnije potpisano Beogradsko primirje 13. novembra. Ali me je oduševilo donekle što znaju ovi stariji, jer nažalost posle Drugog svetskog rata o Prvom svetskom ratu se nije pričalo u komunističkoj Jugoslaviji. Tek, kao što ste rekli, 2012. godine počinje da se obeležava ovaj dan. Tako je, pre 10 godina. Da, 10 godina, tako da raduje me činjenica da dosta ljudi je naučilo šta je danas. Da, ali period od 10 godina nije mali. Nije, ali evo mlađi, nažalost, ne znaju, ali tu smo mi profesori istorije da ih naučimo. Pričat ćemo o tome kako mlađi reaguju sada na istoriju, koliko ih to interesuje. Aleksandra, Prvi svetski rat je jedan od najvažnijih poglavlja svetske, ali i srpske istorije. To je period koji je iznedirio mnoge, da kažem, male heroje, male, obične ljude koji su međuvremeno postali heroji. I kako ljudi reaguju? Da li se oni više interesuju? Da li su im zanimljivije priče o velikim ličnostima? Kad kažem velikim ličnostima, mislim na vojskovođe, na razne lidere koji su komandovali u tom periodu, ili su im ipak interesantnije ove priče o malim ljudima koji su uradili velike stvari? Pa da, moj utisak je da da, ljude interesuju priče o velikim bojevima i to, ali mislim da se više poistovećuju na neki način sa pričama malih ljudi. Prvi svetski rat je specifičan po tome zato što je iznedrio veliki broj malih heroja. Iznedrio je ljude koji su dojuče bili seljaci, koji su sad pozvani na oružje, nekada su... je to oružje, su bile motike, jašovi i oni su krenuli i zapravo činili neka zaista, zaista velika dela. Da, mislim, parafraziram Milutina Bojića, znači to je Prvi svetski rat je vreme najvećeg bola i ponosa za srpski narod i mislim da je to bio i ostao. Je li imate vi neku ličnost sada na umu kada o tome pričamo? Nekoga ko vam je posebno, da kažem,
drag. Da, pa u mojoj knjizi o istorijski zabavnik ja sam se bazirala na nekim tim, da kažem, malim ličnostima. One su meni naročito interesantne. Pa bih istakla ovom prilikom, ako dobro izgovaram, Uan Shan Zena. On je bio Kinez, mislim, kao što bi se po imenu i pretpostavili, ratovao na strani Srbije. I pravi zbun je nastao, da tako kažem, kada je nakon rata on u uniformi srpske vojske i sa malo nešto znanja srpskog jezika došao u Beograd, u ministarstvo, da traži dozvolu da se ovde nastani. I o tome je pisala tadašnja politika, jer je javnost čaršije danima razgovarala o tome otkud Kinez u Srbiji, šta ga je navelo. Međutim, on je zapravo se toliko zbližio sa srpskom vojskom i sa svojim tim nekim ratnim drugovima, da kada se rat završio nije video sebe kako bi se vratio. On je inače bio iz ovih krajeva Rusije i to ga je navelo da dođe ovdje. Također, jedina žena oficir u Prvom svjetskom ratu je Britanka, koja je također ratovala na strani srpske vojske. Tako je, Flora Sands. Ona je zvanično jedina engleskinja koja je uzela učešće u ratu kao ratnik, prosto ne kao bolničarka. I ratovala je u Gvozdenom puku zajedno sa našom Milunko Savić, još jednom heroinom Prvog svjetskog rata. Flora je bila neverovatna osoba. Nakon rata također se nastanila u Beogradu. Tek je 45. ili 6. nakon Drugog svjetskog rata se vratila u Englesku, ali je čak i nakon toga još jednom došla da poseti svoju novu domovinu, jer ona je Srbiju i Srbe istinski volela. Da, evo, pomenuli ste i Milunku Savić. Pored nje, ko su Srbi koji su se istakli? Evo, pa bilo je tu mnogo, stvarno mnogo malih heroja. Od dece, Momčila Gavrića, o njemu se dosta i pričalo kao najmlađem učesniku u srpskoj vojsci. Ali osim toga... Ta neka priča koju šira javnost ne zna. Dragutin Matić, Oko Sokolovo. Sigurno ste videli njegovu fotografiju. To je onaj izviđač sa Drine, onaj koji pogledom strelja neprijatelje. Čovjek je bio, dakle, običan seljak koji je otišao u rat i pokazalo se da je neviđeno sposoban izviđač, da se šunja, da se prikrada, da osmatra i da se vraća i skoro fotografskim pamćenjem izveštava šta je video. Tu fotografiju je napravio jedan ratni reporter i ona je postala slavna, a Matić to uopšte nije znao. On se vratio u svoju kući i tek kada je objavljena ploča Marš na Drinu, to su već 60. 70. Na omotu te ploče bio je njegov lik i tek tada je neka žena iz njegovog sela kupila ploču jer ga je prepoznala i odnela nazad u selo i tako je identitet Oka Sokolova otkriven. Jako interesantno. Natalija, da li je ovaj pristup u kom se istorija predstavlja kao niz zanimljivih priča i interesantniji đacima nego kada se priča o brojkama, bitkama, onako kako to često ume da bude napisano u udžbenicima? Svakako jeste. Kod nas je nekako uvreženo to mišljenje da je istorija bubanje činjenica i godina. Ja se trudim na svojim časovima da đacima pokažem da je istorija sve samo ne to. Jer, kažem njima, vi ćete lako naći danas na Google-u godinu kada se nešto dešavalo. Ali mene više interesuje da li ste vi shvatili zašto se nešto dešavalo. I jeste im zanimljivije kada pričamo o tim običnim ljudima. I baš moram da pohvalim knjigu Aleksandrinu. Ja sam pročitala prvi deo i daje mi inspiraciju da deci kažem, ej, raspitajte se o nekim ličnostima. Jer kada ja njima kažem o Momčilu Gavriću, koga je Aleksandra malo prepomenula, i kada kažem da je on imao 8 godina, kada je on praktično postao vojnik u Prvom svjetskom ratu, a oni me onako gledaju, pa još kad im kažem da je preživeo albansku Golgotu, da je sa svojih 8-9 godina on prešao preko planina Crne Gore i Albanije, oni me gledaju začuđeno, pitam ih, ako pričam o smacima, tada se to radi u 7. stvari sad razredu, on je mlađi od njih. I onda oni me zapanjeno gledaju kako je moguće da je on to preživeo. Pa kada im pričam o ženama, evo,
Možemo da pričamo o ženama u Prvom svetskom ratu. To im je jako zanimljivo. Koliko žena je učestvovalo u Prvom svetskom ratu? Koliko? Svi znamo. Pa ne znam tačno koliki je broj, ali broj je veći kad ja njima nabrojim, ne znam, 15 žena iz Slovenije, iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore, koje su se zaista pokazale svojim junaštvom. Za Milunku Savić svi znaju. Za, ne znam, pomenut ću Nataliju Bjelajac, moju imenjakinju. Za nju se manje zna, a takođe je dala mnogo. O Flori Sands trebalo bi više da se priča, jer je to žena koja je došla iz inostranstva, možda nije ni znala za Srbiju, ali došla je da pomogne. Nikoga nema u Srbiji, došla je da pomogne. I trudim se zaista učenicima i da malo izvedem predmet istorije iz učionice. Vodim ih da obilaze neke istorijske lokalitete. Baš sam eto prošle nedelje bila vredna, pa sam vodila petake, sedmake, osmake. Obilazili smo muzeje. Jako je važno da se sećamo naše prošlosti. Kultura sećanja je nešto što mora da se neguje, jer kao što je bilo i u vašem prilogu jutros rečeno kada se pričalo o danu primirja, ako se istorija ne zna, onda se ona ponavlja. Moramo da znamo koliko je naš narod stradao. U Prvom svetskom ratu mi smo izgubili veliki broj ljudi. Trećinu stanovništva smo mi izgubili. 62% muške populacije. Ostali smo bez 62% muške populacije. To su zaista bili veliki gubici. Trebalo je zemlju posle toga oporaviti. I zaista uvek pričam učenicima da moramo da pamtimo sva junaštva iz Prvog svetskog rata. Kad pričam o tom Momčilu Gavriću, meni često na časovima suze krenu na oči, jer meni je žao kad ja pomislim da je to dete malo prelazilo preko tih planinskih venaca. Jasno, kažete, mora istorija da se zna. Prema pojedinim podacima, ja ovdje imam neku statistiku, vi ćete me ispraviti ako grešim, istorija uz biologiju pri vrhu interesovanja za izborne predmete koje polažu na maloj maturi i najbolji rezultati često se beleže iz istorije. Da, to su bili neki preliminarni podaci. Sad Zavod je skoro objavio tačnije podatke. Nije baš pri vrhu, ali ono što mene posebno raduje jeste da je posle fizike istorija najbolje urađen test na završnom, na ovom probnom završnom ispitu. Ove godine će se na novi način polagati državna matura, što mene jako raduje. To govori o kvalitetu nastave istorije i da moje kolege zaista polažu dosta nade i računa vode o tome da istoriju predaju na zanimljiv način. Aleksandre, istorijski zabavnik je pokrenut 2013. godine. Evo kako on sad izgleda. Već je dobio svoje, da kažem ovako, izdanje. Knjiga je, sad je u formi knjige, ali tako bi internet stranica. Da, pa prošao je dalek put, dakle od 2013. kada sam ga ja pokrenula. Pravi razvojni put je imao taj. Da, kao Facebook stranicu. On je, dakle onda posle kad je postao popularan Instagram, onda sam prešla i na Instagram, pa je došao istoimeni sajt i sada je to već druga knjiga. Prva je izašla u februaru prošle godine i moram da kažem da je bila zaista hit među čitavcima. Prvi tiraž je otišao za 3 nedelje. Evo sad... Svaka čast. Sa drugim tiražom. Stigli smo do 5. tiraža, a sad druga knjiga živi neke već 3 nedelje. Tako da moram da kažem da sam negde ponosna na taj razvojni put i ponosna sam što se na istorijskom zabavniku okupila jedna mala, pa do duše sad i ne već tako mala, to je nekih 300.000 pratilaca, ljudi koji interesuju istorija, koji su se tu okupili da razmenjuju podatke, priče, da čitaju ono što ja... A ko su ti ljudi? Kad kažete to je 300.000 ljudi, jesu li to mladi, stari, žene više, muškarci? Ko se više interesuje za istoriju? Najrazličitijih uzrasta. Ja bih rekla da i sajt i knjiga je namenjeno od 7 do 107 godina, što se kaže, i najrazličitijih profila, zanimanja, ali iz najrazličitijih delova Balkana. Ima naravno najviše čitaoce iz Srbije, ali ima tu dosta ljudi iz Crne Gore, iz Hrvatske, Slovenije, Bosne. Zato knjiga ima taj podnaslov Od Drave do Južne Morave, zato što i priče u njoj su namenjene ljudima sa prostora ovih naših zajedničkih. I ja to sad ispašće da stalno forsiramo žene, ali evo u drugoj knjizi priča o Vasiliji Vukotić, jedinoj ženi koja je uzela učešće u Mojkovačkoj bici, o toj presudnoj bici koju je vodila crnogorska vojska za spas srpske vojske. Inače, ćerka sardara Janka Vukotića je jedna stvarno, kako bi crnogorci rekli, div devojka.
koja je se pokazala ono kada je bilo najteže, stala u svoje sunarodnike i nije uzmakla. Da li ste došli do još nekih interesantnih činjenica i saznanja istorijskih u proteklih nekoliko godina, koliko već radite na ovom projektu? A bilo je tu beskrajno mnogo interesantnih priča. Sad ne bih više svega mogla ni da se setim, ali većina je zapravo bila iznenađenje i za mene. Jer za ovih, evo, sledeće godine će biti 10 godina, ja sad i poznajem dosta istoričara i sarađujem sa njima. Nekada mi i oni kažu nešto, pa ja onda to istražim i ono, oduševim se. Evo, ako je nešto u vezi sa Prvim svetskim ratom, u čast Vojvode Putnika u Kanadi postoji planina koja nosi njegovo ime. Dobila je 1921. čini mi se. Većina ljudi to ne zna, da mi, dakle, u toj nekoj dalekoj Kanadi, koju većina nas verovatno nikad neće videti. Natalija, jeste li vi to znali? Iskreno nisam. Evo, imamo još samo malo vremena i ja još jedno pitanje za vas, Natalija. Da li bi smo još neke datume iz naše istorije trebali da slavimo kao državne praznike? Postoji li još neki datum koji je značajan da smo ga mi na neki način onako malo skrenuli za pamet? Što se tiče nas istoričara, mi imamo dosta datuma koji treba da slavimo. Pa sad, evo, ne pada mi na pamet, ima dosta i srednjevekovne naše istorije, ima dosta značajnih datuma, ako krenemo, ne znam, i od krunisanja Stefana Prvovenčanog, pa samostalnosti Srpske crkve. Ako krenemo od Novog veka, ta Srpska revolucija, gde slavi se 15. septembra, početak drugog srpskog ustanka. Dakle, ima tu dosta, nezavisnost Srbije, 1878. godine, zaista važan datum. Tako da zaista ima dosta, ali eto, raduje me što se radi na tome da se sve veći broj datuma obeležava. Ima veliki broj stranica istorijskih na društvenim mrežama. Svakodnevno uočavamo da je sve veći i veći broj takvih stranica i veliko interesovanje vlada za njima. Jel obraćate vi na njih pažnju? Šta kažu đaci? Naravno, ali moramo biti oprezni zato što je velika navala pseudoistoričara u poslednje vreme i onda učenicima kada im kažem da istraže neku temu, uvek im kažem da mi pošalju sajtove koje su našli, baš zato da bi proverila istinitost, jer zaista ima dosta pseudoistorije, od toga se moramo braniti. Hvala vam na gostovanju i vama, Natalija, i vama, Aleksandra. Hvala vama.